ljudi, Bosnian Games ovdje. Danas ćemo da igramo Clash Royale. Danas ćemo ljudi da odigramo, da skupimo za clan chest. I onak se skupio 40 za clan chest, u 8 sam, znači žito smo. Evo počet ćemo odmah, ljudi prije svega da vam kažem da kome zapratite na Instagramu, ja ću ga na kraju klipa ću ostaviti sliku kome zapratite na Instagramu. Mislim, uslikat ću sad reći na kraju klipa koga sam poslao u klipu. Ćemo sad gledati. Ja sam pogrešno dekom išao. Dobar reda bi znao. Bravo. Odlično posao radi ovdje. Znači očekivno ovdje. Ja sam išao... Ljudi, sad za mjesec dana kad počne škola neće biti videa. Kada što počne škola neće biti par dana neće biti videa. Kad buda kupio, da. Znači, ovdje sve. Malo što šta tu pobjeda ili 3 krava smo osvojili. Prije za malo sam dobio sam Giant Chest. Juče kad sam igrao. Počet ćemo odmah drugi. Ne gubio vrijeme. Super je zbog vaše nešto mi sada na to. A još jednom da balam udari bilo bi ekstra, da još ovim barel. Jo, ovo je bilo lagano. Ajde fireball drug. Ko će prije Loki ili fireball? I evo 8. Su jednog prijatelja sam pio. On će mi dat da snimam da će mi da snimam on će zapravo za 3-4 borbe dobiti Legendary chest, tako mi je rekao. Da sam dat da snimam. Opet zatirao. Vidite. Tako da oču sam kada... Da je bi jako dobro došao fireball. Tako može.
Tako da sad složim elitni, na drugu stranu. Treba sam na njegovu stranu staviti, ali kada ću ne znam Така malo iznenadimo. Treba će da je dovolit. Nijem puta. Evo, recimo. I opet ljudi, izvinite. Ova ću izvati ispred novca mobitel. Sad. Neću više dolaziti. Tu ćemo zavizati. I eto mi pri Hrvatskoj stoji. Ponovo, kad je poslao klan česta, vidim da i por nije baš aktivno, tako da ćemo pokikati njih, tako da možete se da možete ući u klan. Vidite, ja sam 6, ima njih puno. Ovo zaboravio sam napisati pod za JT na kraju videa, super. Evo, ako mi pogriješio sam, malo sam, izvinite. Evo, super. Možemo pozajati XD. I vjerovatno ću u sljedećem tom klipu nadigravati etni na level 12, to će biti predobro ljudi. Na level 12 prva komentarka. Što je jako dobro. Let's go. Sad ko grajde ljudi, to će biti ekstra. Evo k nam sad ne zepsite moj. Područna karta Dec i ovo ima mislim level 8. Pušta napravi, to je vjerovatno kraj, to bi sad neka njegove karijere, njegove dekla vjerovatno. Ovo ekstra, nemoj se vraća nazad, ne. Idemo. Idemo ovog rajdera. Kad jedan skeleton rekao ostane. Sinko, ja šta sad? Sad veliki. Napravimo nekakav push. Invizorda. Stavi goljema. I podržam. Screenshot.
udari. A vidim je li kao klon napisao šta. Ljudi. Bez tog mog prijatelja i tog davanja, ljudi ja ću, on će mi dati tako da vidite da mi sad ću mi na level 7, zatim na level 12 ću ti uzda kad i sve nadogradim, ili kako možete da vidite imam Sparkija u shopu, ali ga već imam i evo ljudi taj nevjerovatni prizor od legendarnih karti. Lijepo je da imate ovoliko legendarnih karti, vjerujte meni. Ljudi, ako želite da mi pošaljete da mi pošaljete čestove za snimanje, ja volio da posle mog prijatelja njegovi čestovi, znači ja na tom akauntu snimat ću to će biti Legendary chest, Giant chest, Clone chest, to će biti veliko, to će biti moje prvo otvaranje. Biće veliko otvaranje chestova, to će biti... mislim da ću napisat na oslovu. Veliko otvaranje chestova, vjerojatno tako nešto. Evo, dao sam da zovem, ali neću. To kad budem otvaru, ima svi ko javlja, nije. Neću da vam odlačim toliko video. To bi bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro, čao.